Pa koristim priliku vaših prisustva da se na neki način obratim građanima povodom dva pitanja, ajde, neću reći problema. Prvo je naravno ulica Maršala Tita u Željuši i rekonstrukcija te ulice. Rekao sam na skupštinskoj sednici da postoje dve grupe građana. Jedna koja podržava rešenje kakvo jeste trenutno, i jedna koja podržava rešenje u smislu ukidanja trotoara, vraćanja kanala i tako dalje. Da ne bi bilo da radimo na svoju ruku, da je neko oštećen ili nije oštećen, morat ćemo da sprovedemo neki vid referenduma. Neće to biti referendum u pravom smislu reči, kad kažem ne u pravom smislu reči iz razloga što referendum zahteva jednu čitavu pravnu zavrzlamu, slobodno ću reći tako, koja nam u ovom trenutku ne odgovara, dakle da to pokreće Skupština, da mora prođe 45 do 60 dana, to je nama sve ogromno vreme za koje se i oni radovi koji su već završeni će biti praktično ruinirani. Prema tome radit ćemo neki vid izjašnjavanja građana, tajnog, namjerno kažem tajnog, zato što nije poenta uticati na građane na bilo koji način, za bilo koje rešenje, potrebno je da oni sami kažu šta je za njih najbolje rešenje. Namjerno to kažem, zato što će nakon toga ići ponovo set raznoraznih pravnih odluka koje će morati da nadograde trenutnu nabavku i uopšte ugovore o rekonstrukciji, da se dobije zakonsko rešenje za staru ili novu rekonstrukciju ulice Maršala Tita. Tako da najavljujem i sada kažem, već sam dao pravnicima da nađu najbolje rešenje, verovatno ćemo sledeće nedelje sprovesti to glasanje. Naravno, imaću pravo da glasaju samo meštani, odnosno stanovnici ulice Maršala Tita, dakle da se zna da je to njihov problem, odnosno njihova želja i da će samo oni odlučivati o tome. Rešenje koje bude dobilo najviše glasova će se raditi i tu više nećemo uopšte razmišljati o tome da li je neko za ili protiv, prosto rečeno, koje rešenje dobije veći broj glasova, ono će biti i izvedeno i onda nema svako ko dalje misli da se žali, može samo putem suda da ostvari neka svoja prava ako misli da su mu na neki način povređena. To je što se tiče ulice Maršala Tita i stvarno ne želim dalje da govorim o tome. Takođe, problem koji mi imamo s vremena na vreme, naravno prođe neko vreme pa se ponovo javi taj problem, to su problemi faktičke eksproprijacije. Dakle, sada koliko sam čuo, se dešavaju u Lukavici oko nekog puta koji, ja ako se ne varam, ide prema rudniku Andama, ali nisam siguran, mislim, Andama je odavno prodata, ali prema tom rudniku Andezita koji se nalazi u reonu Borova. Dakle, ponovo vam kažem, ljudi, radi se o putevima koji su rađeni u vreme kada su vaši roditelji ili dedovi poklanjali ili prodavali ili u nekakvoj naturalnoj, robnoj razmeni zemljišta davali opštini da izgradi put koji je vama bio potreban. U to vreme nije bilo nikakvih ugovora, nikakvih, da kažem, papira da bi sad mi mogli da dokazujemo da je to nekad rađeno. Vaši roditelji ili vaši dedovi znaju na koji način, mada većina njih nije živa pa ne može da vam kaže, ali ti ljudi znaju, ovi stariji ljudi znaju da se nekad dogovaralo sa opštinom kada se radi o put. Advokati takođe znaju da ne postoje papiri, pa to zloupotrebljavaju na način da dođu do nekih para. Opet vam kažem, budite fer i pošteni prema vašoj opštini, s jedne strane, jer je sve što je rađeno, rađeno u vašem interesu. Ti putevi nisu rađeni zato što je bio nečiji hir. Nigde nije napravljen put koji se ne koristi. Dakle, to su putevi koji se koriste bilo za izlazak u branište, u njivu ili u bilo koje svoje imanje koje imate. Dakle, ti putevi su korisni za vas. Ne terajte opštinu da te puteve vrati u prethodno stanje, odnosno da ih vrati u stanje njiva pašnjaka koji ne mogu da se koriste. Jer onda vi nećete moći da dođete do svojih braništa, do svojih zabrana, da kažem, do svojih njiva ili do svoje imovine. Prema tome, ako smatrate da ste negde stvarno zakinuti, ako smatrate da ste negde oštećeni, dođite u pravobranilaštvo da probamo da se na neki način dogovorimo
kako valja, da dobijete pravednu nadoknadu, a da s druge strane ne punimo džepove advokatima koji su tu našli način za laku zaradu. U protivnom vam kažem, opština Dimitrov nema tih finansijskih sredstava da plati sve te odštetne zahteve, vratit ćemo vam bukvalno imovinu. Dakle, vratit ćemo sve puteve u prethodno stanje. Ja sam to rekao ljudima iz Kuse Vrane, oni su to shvatili. Znači, oni su tražili da se asfaltira put, kada su krenuli da tuže, povukli su svoje tužbe. Jer vratit ćemo ga u prethodno stanje. Ja se ne šalim kad kažem izorat ćemo puteve. Jer ako vi mislite da vam put ne treba, i ako vi mislite da tamo gde vi hoćete da koristite, da taj to parče od 200, 300, 100, 20, 30 metara ne poklonite opštini za put ili ne dobijete pravednu nadoknadu da se ne tužimo, onda ćemo vam vratiti puteve u prethodno stanje, dakle dobit ćete njive koje ne obrađujete. A dobit ćete situaciju da ne možete da dođete do svojih parcela. Ako ćemo tako, mislim da to nije fair ni prema nama, ni prema vama, ali verujte mi, kao što vi imate mogućnosti da tužite opštinu, i mi imamo mogućnost da vam vratimo ovaj puteve u prethodno stanje i mislim da je to totalno pogrešan način. Dakle, nemojte, prvo molim sve građane opštine Dimitrov, znači da ne traže mogućnost za laku zaradu i da jure ljude da vrbuju za neke advokate, jer znam i neke političare koji jure po Lukavici da se potpisuje protiv opštine bilo šta, odnosno tužbe koje advokati onda podnose. Ja sam vam rekao, uvek možete znači da vidite, uvek to je javna informacija od javnog značaja, možete da vidite koliko novaca dobije građanin, a koliko novaca dobiju advokati na konto tih vaših tužbi. A koliko novaca ode iz budžeta opštine Dimitrov koji bi se potrošili za nešto tipa vrtić, put, vodosnabdevanje, kanalizaciju ili slično, što je opet od koristi za opštinu Dimitrov. Ako smatrate da treba znači, da tužite svoju opštinu, onda razmislite znači, od koje ćete tražiti odštetu zbog migranata, odštetu koju vam je načinila poplava ili bilo šta, kada opština više ne bude u mogućnosti da vam plaća ništa. Dakle, vi za bilo koju štetu niste otišli ni kod komšije, ni kod države, nego ste došli kod svoje opštine da tražite nadoknadu nekakve štete. Ako mi više nemamo para, ne računajte ni na šta. Zato vas ponovo molim, uzmite se u pamet, svi ti putevi nisu građeni zbog mene, zbog nekoga iz lokalne samouprave, nego su građeni zbog vas. I građeni su mnogo godina i decenija pre nego smo mi i došli na vlast. Prema tome, sjetite se da su te puteve tražili vaši roditelji, vaši preci, da bi mogli da koriste svoju imovinu i ponašajte se shodno tome.